Razjebala mi se slušalica. Aj mi kupite nove. Potrčala sam, pravo ti kažem, evo sve se sapinjem da ti kupim na tebe slušalice. Ostavi me da pijem kapućinu na miru, ja i drugi put čuvaj tvari, evo da izdizaš tam po sobu. Što izdiza, mori? Pa što ti misliš, mori, ja glupa sam, misliš, nijak sam vidjela da ti izdizaš ti tija slušalice. Kad iznerviraš se tam po rea igrice, ti odmah prdiš i od zid udaraš. A evo sve ću ti kupim, da ti kažem. Konače Kršić izdiza i će vuče seca, a Dragice će kupuje. Evo kako pa da ne. Nešto koji? Ja bi te tebe izdignala od patos bi te izdignala da ti popucam svi rebra. Viš koliko si izdignuta, mori, tebe te Gospod izdignaja za svi vremena. To je niti te više ne podigne. Debilke jedna. Ustup! Ustup! Aj tam u sobu! Aj! Zatvori ti ja vratišta da ne te ni čujem da te ne gledam. Aj! Ustup! Ustup! Ja ću da radim da slušalice nove, evo će vidiš, ima da čepim noge. Evo ima čepim noge na svim selovima, da dam za pare. Evo će više, ja ću da radim. Ti će mene ovdje natrndaš ceo život. To je ko na govedo, na govedo tako je treba, pričaš na bosiljku i na goveda. Evo, ustu, gledaj to koje oko uzde gi turiš, evo koje, on je samo pravo da ide mi kako gaza kad šipne, tako i bosiljku treba bu neki, da te more jebem li ti gusemku ja na tebe. Evo će vidiš, će pričam čerka na Dragicu kurveštija. Evo će vidiš. Ti će vidiš. Ti će vidiš, ne ja. Ti će vidiš. Možda što ja, pa ti će vidiš. Evo ti će vidiš. Šetaj mori. Šetaj ti. I onoga Dragana kako ga ne ustrojiše, nego te napravi takvu nakaradnu. Gospod te porazija. Tako je, Renje. Sad ovo koji me izgledam na ulicu, sad će vidiš ti. Sad će na prozor staviti. To je me mnogo, znaš ti koliko me mnogo. Gola se skini. Gola se skini pa iskoče na ulicu, oni ono koji sve čašom silu celo znaš. Prozor staviti. Sad će na prozor staviti svi da gledam. To je iznenadio, to je rekao sam ti već. Ljudi! Iznenadio, oni svi znam da ti je bolesna, se ima se tamo da plujem u grudi kad tebe videte. I to je to, a mene me žale. Žale me, jer znam ja kako se raspravljam po kuću, veram po poličar, pijandura, špokara, neće tvrće doma pada po ulici do nosimka. Ovaj malo umna, nenormalna, pa to je, ljudi samo da to je, tu i da se vrne 3 koraka. Gledajte ljudi, potpuno besplatno na Dragicu Čeka, kurveštija. Evo, samo za vas danas, potpuno, svi se porediti da gledate. More, čekaj da ja upalim ti svetlo da bolje te vidim, ajde, stani, idi malka ponatam idi. Pa smrkni gaće. Smrkni, Evo, trbuš ti, to je samo za vas.